Aleksandra. Tako si, kako se osjećaš? Kako je to stavila? Malo drugačije. Malo drugačije. Ja sam došla sa snimanja neke emisije i moj menadžer i drug slavi rođendan, slavi moja drugarica Nadica Demov, tako da mi je ovo super dobro došlo što ću moći da šetam malo vamo, malo tamo, bar su u istom restoranu, ali mislim, malo mi je onako što su pogodili isti dan, ali dobro, možemo. Snaći ćeš se. Snaći ćeš se. Bilo i gorih dana, ali tako? Bilo je. Kako se osjećaš posle grandioznog venčanja? Evo, čuli smo da i Nadica u srećnoj ljubavi očekuje se svadba, venčanje. Da li si spremna za još jedno? Pa naravno, ja sam uvek spremna da dolazim kod svojih kolega na veseljima, na rođendanima. Ja sam uvek raspoložena, zaista. Nećemo te mnogo pitati o ljubavnom statusu, ali vidimo da si srećna i da lepo izgledaš. Hvala. E sad, da li je to razlog neka muška osoba ili tvoj poslovni uspeh? To ne bih komentarisala, zaista. Reci mi, da li si zadovoljna uspehom pesme sa Ante? Jesam, jako sam zadovoljna i pela se po klubovima, što je nekako najvažnije. Super. E, da li očekuje, da li, to jest publika, možda očekuje tebe neki novi duet, nešto novo? Za sada ne, za sada radim svoj drugi album i malo sam fokusirana više na to, tako da dueti će malo da pričekaju. Dobro, to je više od dueta, da se razumemo, to je nešto mnogo veće. Da? Tako je, puno vredno radim na tome i nadam se da ću sve stići sledeće godine da to izbacim. I za kraj nam reci, šta si poželala Nadici? Pa poželjala sam joj puno zdravlja, ljubav već ima, da to traje, da niže hitove kao i do sada, i naravno jednu lepu bebicu, zašto da ne. Hvala ti puno, sam ti želimo ti lepo.